Ok, kids, počinjemo. Dakle, forward konvertor sve sa novim flomasterom. Šta smo videli? Prošli put sam vam izveo kroz niz mentalnih akrobacija forward konvertor tako što sam pokušao i uspeo da u back konvertor udenem transformator za galvansko razdvajanje. To je bilo mnogo složenije nego kod buck boost konvertora, jer kod buck boost konvertora smo imali kalem na jako zgodnom mestu da ubacimo transformator tačno na sred puta između ulaza i izlaza. Kod bucka je bilo mnogo složenije jer smo imali stalno na putu neku jednosmernu komponentu. Zbog toga je forward konvertor po konstrukciji složeniji od flyback konvertora i to prilično. Dakle, ovde će biti da ima. Onda, novi detalj koji ranije nije bio prisutan, će biti demagnetizacioni namot i kako ćemo da crtamo taj demagnetizacioni namot, mogu da ga nacrtam ovde, a diodu demagnetizacionog namota ja ću da nacrtam ovde, D3, ok? Onda ovde će da bude osnovni namotaj i primarni namotaj i ovde će da bude prekidač. Dakle, prekidač označim sa S, ovde neka bude i S, ovde ostavite malo prostora, jer ne možemo da ostavimo puno, bilo bi zgodno da ostavim puno prostora, i da vidimo što ide sa tačkama. Ovde neka bude tačka sa 1. Šta će da bude ovde? Ovde će da bude tačka i tu neka bude M. Dakle, M i N vodite računa, moji fontovi su slični za M i N. Ja ću se potruditi da koliko god mogu koristim različite, to jest da možete da razlikujete fontove za M i N kako ih ja pišem. Dakle, evo ovde neka bude N. I ovde dolazi jedna dioda koju nismo imali kod buck konvertora, ali kod forwarda moramo da imamo. Šta je ovo? Ove dve diode. Ovo ćemo da zovemo D1, ovo ćemo da zovemo D2. Te dve diode vam čine, nećete verovati, jednostrani ispravljač. Zašto jednostrani ispravljač ima dve diode? Zato što potrošač nije kapacitivni, nego induktivni. Pa morate negde da zatvorite struju kalema kada ne vodi dioda D1. To se zatvara kroz diodu D2. Ovde ide kalem, L, ovde će mu biti i L, ok. Onda ovde ide kondenzator, C, ovde je njegova struja i C. I evo nas, dolazimo polako do izlaza. I kao što vidite, uz mere za racionalno korišćenje table, jedno smo došli do izlaza ovde V-out. Jedve stala šema u širinu table. Nije do šeme, no je do table. Tabla je mala, ali vidjet ćete, problem će da nastane pravi tek sa dijagramima, jer će dijagrama da bude puno. Ok, to je konvertor. Šta je ideja konvertora? Ideja je da ovaj komplikovani transformator koji ima tri namotaja, a on je jedan od prvih razloga zašto sam u analognoj elektronici vama pričao onako detaljno transformatore. Zato što se ti transformatori koriste maksimalno u energetskoj elektronici, i tu morate kompletno da razumete šta se događa, sve procese u transformatoru, da biste ih na kraju ispravno i isprojektovali. Ok, i sad treba da objasnimo rad ovog konvertora u Continuous Conduction modu. Taj Continuous Conduction mod će se odnositi samo na kalem L. I to ću podrazumevati da je i L strogo veće od nule za bilo koje vreme T. Ok? Interesuje me rad konvertora u ustaljenom režimu. E sad, pošto će biti puno dijagrama, hajde da počnemo sa još nekim stvarima. Dakle, da popišem sve dijagrame koje moram da crtam. Hajde da počnemo. Dakle, ako je ovo pola table, ovo je pola table, onda će prvi dijagram da bude stanje prekidača S. I to mi treba do otprilike pola table. Da, bit će okej. Onda imam stanje diode D3. Ne, hajde da ih napišemo kako treba, D1, D2, D3, da ne raspoređujem prema fizičkoj lokaciji, nego po funkciji diode, dakle neka bude ovde D1. Okay. Onda ovde će biti D2. Onda će ovde biti dioda D3. I onda ovde se očekuje da će da bude najvažniji napon u konvertoru. A napon na konvertoru, u konvertoru koji je najvažniji, je uvek napon na kalem. Samo ovde neće to biti napon na kalemu L, nego će biti napon na LM, na magnetizacionu induktivnosti. Dakle, L je ovde magnetizacionu induktivnost LM, koji ima svoju struju ILM, i ja ću ovde da označim VLM, koji je sa referentnim smerom koji je saglasan sa ovim ILM, da ne označavam jer nemam gde zaista da označavam, prepuno je šema svega i svačega. Ok? To je to.
čak i ovo LM ću sada da prebacim na neko meni zgodnije mesto. Dakle, to zgodnije mesto neka bude ovde, LM oznaka. Okej, dakle, to LM, to sam već pričao, je totalna fikcija, ne postoji mesto, ne postoji žica kroz koju teče struja i LM, to samo moduluje magnetno stanje u jeziku. Uočite da ovde piše M, uočite da ovde piše N. Ja M ih slično pišem, M ih slično izgovaram, tako da vodite računa o čemu pričam. Ovde će biti napon magnetizacione induktivnosti VLM, ovo je naravno vreme T i svude će da bude vreme T. Naravno, ovde će da bude ILM, struja magnetizacione induktivnosti. Međutim, ovo je prvi put da imate konverter koji ima dva kalema u sebi. Magnetizacionu induktivnost LM i filtersku induktivnost L. Posle toga ide napon VL. Napon VL će biti i pozitivan i negativan. Onda, gde je VL, tu će da bude odmah ispod njega i L. Ok? T. Ok, dakle, to smo završili. Šta onda imamo? Imamo napon ovom namotaju neću da crtam, napon ovom namotaju neću da crtam. Ajde da nacrtamo IS i VS. Ovde neka bude IS. Mislim da je ovo previše prostora za IS, ne. Mora da bude toliko. Onda će ovde biti VS. I ajde sada, pošto se nalazimo na primarnoj strani, da ovde nacrtam ID3. I još mi staje ovde VD3. Onda se vraćamo na sekundarnu stranu i na sekundarnoj strani od važnih stvari imamo VD1. Pa da bi lepše bilo da sam prvo nacrtao ID1. Actually makes no difference, ali ajde iz nekog razloga mojih navika da nacrtamo prvo ID1. Pa ako je tu ID1, onda ću ovde da nacrtam ID2. Pa ću ovde da nacrtam VD1. Pa ću ovde da nacrtam VD2. Sa kalemom sam rešio sve što sam imao da rešim na levoj grupi slika u levoj koloni i ostalo mi je još IC. Evo ga ovde IC. I horizontala je vreme, T, i još ovde T. I to smo završili. Čekajte, ovde još ostalo vreme T. I da dodamo nule, dakle znate gde su nule, ne moram da označavam baš sve, ali ću ih ipak označiti sve jer sam već počeo. I to je to. Dakle, kao što vidite, dijagrama je već gomila, već me hvata panika kako ću da popunjavam tablu, jer će biti i niz jednačina i niz zaključaka koje moramo da izvedemo iz tih jednačina. Ok, hajde sad da vidimo šta nam je početni uslov, šta znamo. Znamo koliko je VIN, znamo koliko je IOUT. Opteretili smo sa nekom strujom i sad mi interesuje kako će to ustaviti da radi. Ovo ovde što ću da označim, prvo je TS. Ovo je TS. Ovde opet označavam TS, periodu prekidanja. I sad označavam negde DTS. Ja ću to DTS da označim otprilike negde ispod jedne trećine, negde između jedne četvrtine i jedne trećine perioda. Uf, ovde mi malo klizna ruka, ali nije strašno, kod IL-a. Pošto je kod IL-a, moram da popravim, pošto je to važna struja, pa ćemo malo da ulepšamo dijagram tu. Evo ga, IL. E, sad ćemo da spojimo. E, bolje je. To je to. Mislim, nije mnogo bolje, ali je bolje. I evo ovde neka bude DTS. Negde tu između četvrtine i trećine. Dakle, DTS i ovde će biti DTS. I to smo značili. E, kad smo to značili, znam da mi je tokom DTS uključen prekidač S. Dakle, ja sam mu dao takvu komandu, to je moja volja, moja upravljačka promenljiva, je duty ratio. Znači, ovde je off, ovde je on. I gotovo je period. E, da vidimo što imamo dalje. Što se tiče kondenzatora, ja kod njega nisam crtao napon, napon će da bude takav kakav bude i kondenzator je degenerisan, smatra se da je kapacitivnost C beskonačna, odnosno da je dovoljno velika kapacitivnost da u datim uslovima ripple napona na kondenzatoru može da se zanemari. Dakle, to smo završili.
Ostale su početni uslovi za ILM i za IL. Ajde da rešimo prvo IL. Pretpostavio sam continuous conduction mode. Pošto je pretpostavljeno continuous conduction mode, evo je ovde I0, i ja moram da se vratim u tu istu vrednost I0, pošto crtam ustaljeni složeno periodični režim. Iz razloga, dakle, to sad ide ono čuveno, iz razloga koji će kasnije postati jasni, ILM bi trebalo da bude na početku i na kraju 0. Ne do Bog da ne bude 0, jer ako ne bude 0, onda je dobra šansa da će da vam pregori tranzistor. Vidjet ćete kasnije zašto. Ok, to je to. I možemo da počnemo analizu. Dakle, ajde vidimo sad prvo šta se događa u prvom segmentu. Dakle, prvi segment, evo ga ovdje. Imam da je S on. Ok, ako je S on, šta se događa? Narandžasti flomaster, koji inače ne volim da koristim, ne volim, ne znam zašto, sad sam počeo naglo da ga volim, zato što je on jedini ostao nekorišćen. Dakle, kod transformatora imate idealni transformator part. Idealni transformator part je M1N, dakle to je ono što je idealni transformator. Do savršenog transformatora smo ga doradili sa magnetizacijom i induktivnošću. Kod idealnog transformatora možete da imate samo jedan namotaj koji je na čvrstom naponu, jer će onda on definiše sve ostale napone u kolu, na transformatoru. Dakle, samo jedan namotaj možete da kačite ili na kondenzator, ili na idealni naponski izvor. Jer kad biste kačili dva, to bi bilo kao da kačite naponski izvor na naponski izvor i imali biste nekontrolisanu struju. Pošto je uključen prekidač, šta dolazi na čvrst napon? Dolazi primer transformatora. Evo ga ovde, plus, minus, V, I. Ovo narandžasto ćemo da brišemo nekoliko puta. I sad koristite naponsku jednačinu idealnog transformatora koja je pričana na analognoj elektronici. I to je pričana on purpose, da biste njom ovladali da možete za ovdje da se snađete. V in kroz 1 puta N. To će da bude N, V in i ovdje. Ne može da bude 2 puta plus, gore je plus, gore je minus. Samo sekundu to popravimo. Pritom i onaj gornji koji je zaista plus ne izgleda lepo, pa ćemo oba da obrišemo. To jest neće ovo, nego ću ja. Ovde je plus, ovde je minus. Dakle, plus dolazi na tačku, minus dolazi na netačku. Ovaj V-in koji je uslovio S koji je uključen je doveo do toga da ovde sigurno imam N puta V-in. Prema tome, tu je napon definisan. Ne možete sada to da kačete na neki drugi naponski izvor. Šta se drugo događa? V-in kroz N, pa još pomnožite sa M. Pa dobijete ovde plus minus M V-in. Ok? To je to. E, dobro. Hajde vidimo sad šta imamo na ostalim elementima. IL teče i veći od 0. N, V-in je ovde. Šta vodi? Jasno je da vodi dioda D1. Dakle, šta će da bude kao posledica? O, Bože. Šta je problem? Ja imam jedan flomaster crni koji piše kako treba i gomilo onih drugih koji ne pišu. Međutim, ja sam sada pobrkao koji su koji, ali čini mi se da bi ovaj mogao da bude taj koji piše. Ako je S on, e, jeste. Posledica je da... Pošto je tako... Ovo nije... Excuse me, samo, jer ako ne uradim sada, sva je prilika da ću zaboraviti, pa da ću... da mi se pobrka sa ovom količinom flomastera, flomaster koji piše. E, dobro. Ovi su sklonjeni u proputovanju za đubre ili za teške trenutke kada ne ostane ništa bolje od flomastera. Dakle, posledica je da će D1 da vodi. Dakle, D1, on. Ako je D1 provodno, struje IL prolazi kroz D1, inverzni napon na D2 je NVin, znači D2 je off. E, ostalo je šta je sa D3. Pazite, Vin, pa onda minus dolazi na plus, pa se popnemo za još MVin. Prema tome, vrlo žestoko inverzno polarisana dioda D3, to će nam biti problem, dakle D3 je takođe off. Ok, zaključili smo. Ucrtano, isključeno, isključeno, isključeno. Znači. Koliki je napon na magnetizacionu induktivnost? Pa evo, pročitajte, to vam je VIN. Šta se događa sa strujom magnetizacione induktivnosti? Struja magnetizacione induktivnosti krene da raste, i to krene da raste od nule, zato što sam ja rekao da je initial condition nula, a zašto je tako, vidjet ćete kasnije, do neke maksimalne vrednosti koju ćemo da označimo sa IN. Dakle, raste zato što je VLM pozitivno, a raste linearno zato što je konstantno. Prema tome, ovo će biti IM. To IM možete da izračunate. Koliko je to IM? IM će da bude VIN kroz LM puta DTS.
Ovo obično nije mnogo velika struja. To je negde do 100 mA ili tako nešto. Zato što je LM obično velika induktivnost. Zašto? Zato što ovaj transformator nema air gap. Zato što on, ideja vam je da on nema energy storage. Dakle, ideja je, cijela ideja forward konvertora je da imate transformator koji jeste komplikovan, ali neće da bude veliki. On će samo da provuče energiju kroz sebe, snaga će da prođe kroz njega, ali neće ništa da se skladišti u njemu. Još ćemo doći na to kada vam budem kasnije pričao kako se projektuju Kalmanovi transformatori. Dakle, nađu smo i koliko je ILM. I tu ILM možete da nađete. D ste proglasili koliko je, TS znate koliko je, VIN znate koliko je, LM je ispalo tako kako je ispalo. Obično kad se ovakvi transformatori projektuju, vi projektujete transformator prema prenosnim odnosima. A LM, trudite se da ispadne što je veće moguće, a ispadne onoliko koliko ispadne. Otprilike kao i rasipna induktivnost. Trudite se da bude što je moguće manja, a ispašće šta će da ispadne, šta imate od materijala, kako je već namotano i tako dalje. Dakle, nađe smo koliko je IM. Dobro. E, koliki je VL? VL, IL imate ovde. MVIN minus VOUT. Okay. Evo ovde da ucrtam nešto pozitivno, jer će alternativa biti negativna, bit će minus VOUT, dakle ovde će biti N. VIN minus V out. Ok? Ja se nadam da možete ovo da pročitate, malo je kilovo da se pročita, ali sad šta je to? Pozitivan napon na Kalman. I to je još konstantno. Šta će da bude sa strujom Kalmana? Ona odrastaje od I0 do I1. Ok? To je to. Dakle, šta imam? Imam da je I1 iz drugog, dakle, šta možemo ovde napišemo? VLM je jednako VIN. VL je jednako NVIN minus VOUT. Ako je to tako, ja neću da pišem više izraz za struju Kalmana, ali mogu da napišem da mi je I1 jednako, dakle, već vidite da ja jako štedim tablu, dakle, da će mi I1 biti jednako I0 plus NVIN minus VOUT kroz L puta DTS. Mislim, nema nekog razloga da radim ponovo detaljno izvođenje, jer smo kroz detaljno izvođenje sličnih stvari prolazili već puno puta. Nema naša. IS. Evo je IS. Ovde vam teče struja ID1. Koliko je ID1? Gde si ID1? Evo ga ovde. To mi je isto što i struja IL. Dakle, evo ga. Jer dioda D2 ne vodi. Pogledajte ove čvore. I ovde će nam biti ID2. Prema tome, ID1 plus ID2 je jednako IL, ID2 je 0, počeli smo sa I0, završimo sa I1. Ok? A šta se događa sa idealnim transformatorom? Ovde ne teče nikakva struja, prema tome ne pravimo nikakvu magnetopobodnu silu. Ovde mora da teče struja, jer teče struja N puta ID1. I pravi NID1 amper navojaka sa referentnim smerom izlazi struja iz tačke. Negde struja mora da ulazi u tačku da bi se namirio amper navojak balans. Gde će da ulazi struja? Pa to će biti ova struja ovde, to će biti struja primara. I kolika je ta struja primara, kako ću nju da zovem IP? Dakle, bit će ulazi u tačku, ovo izlazi iz tačke, znači bit će minus 1 puta IP, da je jednako 0. Prema tome, struja primara transformatora IP je jednaka, prebacim na desnu stranu, M puta ID1. Dakle, IS ovde ima komponentu, čekaj polako, koliko je IS? IS je jednako ILM plus IP. ILM plus IP. ILM imam celo. IP struja primara, to je N puta ID1, a ID1 imam nacrtano. Dakle, počinjem sa I0, a onda završavam struju prekidača sa N I1 plus I veliko N. Ok, to je to. Kako to izgleda u praksi? Obično u praksi to izgleda ovako. I ovde ću da nacrtam isprekidanom linijom ono što je manji deo to, veći deo te struje, a to je N puta I1. Dakle, obično je ILM nešto što je relativno mala struja.
za bilo koji normalni, pogotovo full power režim rada forward konvertora. Dakle, vi želite što je moguće manje struje magnetizacije. S njom će biti dosta problema, ona vam ne služi ničemu. Ona je u ovom slučaju nužno zlo. Kod flyback konvertora ona je bila neophodna, jer je ona čuvala energiju koja se prebacuje sa primara na sekundar. Ovde vam ide struja kroz primar, ide struja kroz sekundar, teče energija bez problema. Ono što se akumulira u magnetizacionoj induktivnosti je nešto što ne možete da izbegnete, a najradije biste izbegli. Prema tome, ovako će da izgleda vaša struja prekidača IS. Prekidač je isključen for the rest of the period. Prema tome, ovde mogu da izvučem ravnu crtu. I ovde ću da udarim INL struju, popnem gore, spustim dole, spustim ovde, ovo je izvučeno, evo ovako, i nećete verovati, ali jedan dijagram smo već završili, dakle IS je gotov. Ok, to je to. Šta se događa s VS-om? VS je jednak nuli jer prekidač vodi. ID3, dioda ne vodi, to je jednako nuli. Koliko je VD3? Uzmite pa pročitajte. VIN plus MVIN. Dakle, to može da bude, zavisi od toga koliki je M, ljut napon. Obično vam je M tu negde kao i 1. Dakle, tu su negde bliski, pa može da bude 2VIN. Dakle, vrednost je ovde. Ja mogu da označim ovde 1 plus M puta VIN. Mogu da označim tu zato što znam kakav će da bude rezultat, pa onda sam miran oko toga. I ovde moram da nastavim periodično, evo da pogodim ovu visinu, pogođena visina. Dakle, prva šlajfna je gotova za sve, za DTS u levoj koloni. Ajde vidimo sad prvu šlajfnu za desnu kolonu. U desnoj koloni što imam ID2, ID2 ne vodi dioda, super, struja 0. VD1 vodi dioda, napon 0. VD2, koliki je inverzni napon? Evo ga ovde, N puta VIN. I struja kondenzatora, kolika je struja kondenzatora? Kao što vidite, struja kondenzatora će vam biti ovde IL minus I out. I ovde će vam biti IL minus I out. I uvek i svuda će vam biti da je IC jednako IL minus I out. Ovo je karakteristika buck konvertora. Dakle, svi buck derived konvertori imaju ovako dosadnu izlaznu struju. Dakle, oni nemaju nikakve prekide struje kondenzatora, stalno dotiče nekakvu IL, stalno se to malko prazni sa IOUT i samo ripple te struje kalema vam kupi kondenzator. Njegova funkcija, njegov životni smisao je da vam kupi ripple i to je sve. Ok, to smo završili. I, začuđujuće, odradi smo u malom parčetu table. Dakle, ovdje je prvi segment. Drugi segment, S postaje off. Ok? Šta znači da je? S postaje off. Narandžaste slova više ne važe. Narandžaste slova nema šta je. Ovo inače u vašu čast nova krpa. Pravda, napon ne brišem, narandžaste. I ajde sada za promenu da unapredimo nastavu iz predmeta, neka bude ljubičasto, posle narandžasto ljubičasto. Raskačili ste prekidač. Gde će da teče struja kalema? Struja magnetizacije. Struja magnetizacije, magnetizacijone induktivnosti, mora da negde teče. Raskačeno je, to će da ide u primar. Dakle, izvesno je da će IP biti jednako minus ILM. To nema smisla. Međutim, vi imate strujni izvor, kalem, koji je vezan paralelno primaru. Nešto drugo će da vam definiše koliki je napon magnetizacijone induktivnosti. Ta struja koja izvesno ulazi uzbrdo u primar idealnog transformatora, pravi amper navojke na stranu da struja izlazi iz tačke. Negde struja mora da ulazi u tačku. Hoće li moći da uđe struja u tačku ovde sa N? Nema šanse. Koči se dioda D1. Dakle, jedina šansa da vam teče struja magnetizacije jeste da nešto pušta struju da ulazi u tačku. Da ulazi u tako što ovde struja magnetizacije izlazi iz tačke. Neće moći ovde zbog dioda D1, jedina šansa za ulazak je dioda D3. Dakle, ako je S off, ono što će da vam definiše napone je dioda D3. Dakle, pomoćna demagnetizacijona dioda je ovde igra ključnu ulogu. I ona će da vodi. Ona će da vodi struju magnetizacije
preslikano naravno, i ona će da vrši denumetizaciju jezgra. Dakle, D3 voti. Ako D3 voti, vama je V in došao ovde. I kakvi su naponi? Dakle, to ono što sam rekao, uvek jedan od namotaja je vezan na čvrst napon. Na V in vam je sada vezan demagnetizacioni napon. Sada kaže ovako, V in kroz M, gde će da dođe? Plus dođe na netačku, minus dođe na tačku, puta 1, znači ovde je V in kroz M. Drugo, što imamo ovde? Minus na tačku, plus na netačku, imam N puta V in kroz M. Dakle, N kroz M, V in. Obratite pažnju na ovaj font. Gde je M, gde je M, i nemojte da mi skratite jedno sa drugim. Ok? To je to. Cute. I sad, šta imamo? Dakle, imam negativan napon na sekundaru transformatora. Ako je tu negativan napon, dioda D1 neće da vodi. A struja kalema mora da teče, vodi dioda D2. Znači, D2 će da bude on, a D1 će da bude off. Što se događa sa naponima? VLM će da bude jednako minus Vin kroz M, a VL će da bude jednako, vodi dioda D2, ovde vam je nula, ovde vam je minus V out. To je to. I sad da uzmemo i ucrtavamo. Da vidimo sad još nešto. Ne mogu baš da crtam jer neće da se događa do kraja cela stvar. Do kada će ovo da traje? Ovo će da traje sve dok mi struja magnetizacije ne padne na nulu. Šta se događa? Događa se da VLM skoči na, odnosno padne na, evo ga ovde, minus V in kroz M. Minus V in kroz M. Kada bi M bilo jednako 1, što je otprilike moj ideal za crtanje ovde, to bi bilo kao minus V in. I onda će sa nekim nagibom, ovde će da bude malo manji nagib nego u prvom delu, da vam opada struja kalema, struja magnetizacije. Kada struja magnetizacije padne na nulu, više nema struje koja će da gura amper navojke na primaru transformatora i ne postoji struja koja će da gura struju kroz diodu D3. Dakle, vi ste imali idealni transformator koji je ovde strujno pobuđen, a opterećen je naponom, zato što ispaljujete energiju magnetizacione induktivnosti u VIN. Ok. Dakle, ja imam minus VIN kroz M, i sad gde smo? Tak, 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 tak. Ovo će da bude trenutak promene stanja. U ovom trenutku će dioda D3 da prestane da vodi. Dakle, sad sam to odredio analizirajući napon i struju magnetizacione induktivnosti. Zato sam napon i struju magnetizacione induktivnosti kao najvažnije ucrtao prve, a napon i struju na kalemu, koji je za energiju najvažniji, sam nacrtao posle. Koliko je ovde? Ovde otprilike 4 prsta, otprilike 4 prsta kasnije, evo nas ovde, će da bude taj trenutak. Taj trenutak ću da označim kao D plus D magnetizacije puta TS. Ok? To je to. E sad dajte da odredimo šta će da bude sa tim D magnetizacije. Možete da pristupite na različite načine. Možete da uzmete da napišete analitički kako izgleda struja pa da padne na nulu. A možete da kažete, ja znam karakteristiku elementa kalema u integralnoj formi. To znači da ako je integral napona, evo ga, jednak nuli, onda mi je struja od struje do struje isto. Dakle, šta je poenta? Kaže ovako, ILM od D plus DM TS minus ILM od DTS, dakle, to je ne DTS, nego od nule, pardon, od nule, je jednako 1 sa LM, tako, puta integral od 0 do D plus DM TS VLM DT. Ok, to je to. Ovo je struja koja je 0, tada prestaje dioda D3 da vodi. Ovo je struja koja je nula, jer sam pretpostavio da je nula, a zašto je nula? Zato što ću ovde da padnem sa strujom na nulu.
Dakle, tako sam smislio celu stvar da će da mi se prvo magneti, pa onda posle demagneti jezgro i da će u svaki novi prekidački ciklus da dođe kompletno razmagnećeno. I to je jako važan uslov ovde. Prema tome, to je sve jednako nuli, jer je nula minus nula jednako nula. Aha, dobro. To u prevodu znači da je, evo ga, V in puta DTS, to TS ne moram ni da pišem, znam šta je, a ovaj razmak ovde, ovaj span, će da bude DMTS. DMTS. Dakle, onda će da bude minus V in kroz M puta DMTS, DMTS jednako 0. Ok? TS i TS se skrate. V in i V in se skrate, pa dobijete da je D minus DM kroz M, sad vam je potpuno jasno zašto se DM zove DM, jednako nuli. Odnosno, DM je jednako M puta D. Ok? Sad već počinjem da se brinem jer sam potrošio puno tabla. Dakle, da ovo struje nula, mogu da napišem i gore. Da ovo struje nula, mogu da napišem i gore. A zašto sam to napisao gore? Da bih mogao da opišem dole i da bih mogao da oslobodim još malo prostora za pisanje po maleckoj tabli. Ok. Gde smo sada? Sada je, kaže sledeće. Vidite šta sam ja ovde pretpostavio? Da sam ja uspešno izvršio demagnetizaciju jezgra do kraja perioda. To će reći da je D plus DM puta TS, a to je ovaj trenutak ovde, ispod TS, dakle da je to manje od TS. Dalje znate, TS skratite, ostane 1, znači da je 1. Opet ja pišem nekoliko koraka u napred. Znači da je D plus DM manje od 1. Odnosno da je D, koliko je DM, plus MD manje od 1, odnosno da je D 1 plus m manje od 1, odnosno da je d manje od 1 sa 1 plus m. I ovo mi je uslov da vam ne bi eksplodirao tranzistor, koji nije ni kriv ni dužan. Jer šta će da se desi ako to nije ispunjeno? Ako to nije ispunjeno, vaše ILM će da počne, evo ga ovde ILM, će da počne od nula. Pa onda raste, pa onda ne stigne da se isprazni skroz. Pa nastavi da raste, pa ne stigne da se isprazni skroz, pa nastavi da raste. I tako iz periode prekidanja, u periodu prekidanja, vaša struja magnetizacije biva sve veća i veća. To vam otera jezgro transformatora u zasićenje. Kada je jezgro transformatora zasićeno, ovaj namotaj postane, odnosno ne taj, taj idealni transformator, on nije vaš, ovaj namotaj. Magnetizacijona induktivnost postane kratak spoj, jer se magnetizacijona induktivnost zasita. Kad to postane kratak spoj, sledeći put uključite prekidač, ovaj V-in vam da dovoljno struje i bam, spalite prekidač. Spalite prekidač, da li znate, zamenite prekidač, uključite ponovo, bam, spalite prekidač. I naravno, vodite račun u takvim situacijama. Nemojte odmah da zaključite da su prekidači koje spaljujete krivi. Možda su oni ni krivi ni dužni, da je krivo nešto drugo. A kriv je recimo projekat koji ne omogućava da se izvrši demagnetizacija jezgra. Dakle, to je recimo ovde pogrešno namota na ovaj M namota ili neko pobrka ovaj namota i s ovim namotem. Sva što možete u praksi da nađete, ali da se sekirate. To ćete već vidjeti kad počnete da radite. Dakle, imamo koliko je DM i imamo uslov da je D manje od 1 sa 1 plus M. I to je to. Šta biste vi želeli? Vi biste želeli da uslov bude da uslova nema, da je D manje od 1. Dakle, ovo je wishful thinking. Dakle, vi biste to želeli. Da bi to bilo tako, onda m mora da teži nuli. Ko stupak, to je divno, imam m koje teži nuli, onda ovde imam namotaj sa nula navojaka, to je dosta lepo da se ne mota, to bi ja volao da mota. Međutim, postoji jedan mali problem. A taj mali problem nastaje, ne vidite ga još uvek, nastaje, evo ga ovde, v in kroz m. Šta će da bude? I ovde imate n kroz m puta v in. Ako stavite da je m suviše malo, da nemate veliko ograničenje posle demagnetizacije jezgra, onda će napon na magnetizacionoj induktivnosti tokom demagnetizacije da bude jako velik. Pa onda imate napon na prekidaču koji je V in 1 plus 1 sem, to ću da ucrtam malo kasnije,
koji će da spali tranzistor. I isto tako imate N Vin kroz M, kad to M teži beskonačnosti, ovde će napon da teži nuli, kad M teži nuli, ovde će napon da teži beskonačnosti. Dakle, šta je problem? Ako imate male vrednosti M, veliki vam je voltič stres ovde i veliki vam je voltič stres, pardon, na diodi D1. Dakle, na prekidaču i na diodi imat ćete veliki voltič stres, morat će da budu visokonaponska dioda i visokonaponski prekidač, a to vas puno košta samo zbog luksuza da duty ratio može da bude veliko. Zato vam je vrlo često napravljeno da M bude isto što i N. Pardon, isto što i ovaj ovde broj 1. Ali to nije baš dobro da motate bifilarno, zbog velikog napona od jednog do drugog, to ćete da vidite malo kasnije, i s druge strane, zato što je ovo vrlo često sa debelom žicom motano, za razliku od ovoga što se vrlo često mota sa tankom žicom. Zašto? Zato što je efektivna vrednost struje ovde mala, a ovde može da bude velika efektivna vrednost struje. Ali, o tom potom. Dakle, videli ste potpuno novu stvar, a to je uslov koji je nametnut demagnetizacijom jezgra. Dakle, da bi moglo da se demagnetiše jezgro, duty ratio ima upper limit. Preko toga, ako pređete, spalit ćete prekidač, desit će se ovo. Mogli ste da preterate, recimo, tipična situacija je da pustite to open loop, da probate da vidite šta se događa, stavite duty ratio koji je prevelik, spalite prekidač. Šta se desi transformatoru? Ništa. Na njemu se ne vidi ništa, jer on je termički inertan, dok se on zapali i to će da potraje, tranzistor spalite čas posle. Onda, naravno, pogrešan zaključak, tranzistor je kriv i loop uništavanja tranzistora. Ok. Sad oslobađamo dragoceni prostor ovde. I kada je to gotovo, da vidimo šta se događa dalje. Dakle, imamo koliki je VL, imamo koliki je VLN. E sad, ajde da crtamo dalje šta se događa. VL. VL će da bude minus VL. Evo ga, minus VL. IL. Odmah da vam kažem, to nisam još objasnio, ali će i ovde biti minus Vout. Pa pošto je tako, sa istim rejtom će da vam opada struja od I1 do I0. I ovako će da izgleda vaš diagram struje Kalema. Ja sam ga nacrtao, ali ga nisam još objasnio. A nisam ga objasnio zato što nisam objasnio zašto će ovde da bude napon Vout. Šta je vodilo? Dioda D1 izvesno nije vodila. Pardon, šta sam je ovde crtao? Šta sam je ovde crtao, dioda D1 je ovde vodila. Eto, vidite šta je kad nemate online studente. Online studenti bi mi odmah rekli i popravili bi me, dioda D1 je bila provodna, to čak i piše ovde. To što piše, ja sam ucrtao ovde kao da ne vodi. D2 i D3 vode. Izvinjavam se zbog ove greške, šta ćete događa se. Ovde je dosta velika muka što se ja koncentrišem oko potpuno periferne stvari, a ta periferna stvar je da ne prepunim tablu. Još jedan primer pogrešnog pisanja. Prvo sam napisao N, pa sam onda posle dodao O, jer sam mislio da pišem brže nego što sam zaista pisao. Dakle, evo ga ovde O. I bit će u drugom segmentu OFF. Šta je bilo sa diodom D2? Dioda D2 je preuzela provođenje. I ona će ovde biti ON, ovde je bila OFF. Dioda D3 je svakako vodila. On, ovdje. Dakle, diode su u ovom segmentu nacrtane. VLM je nacrtan, ILM je za ovaj segment nacrtan i to je bilo najvažnije. VOUT, VL je nacrtan, kao minus VOUT. VS, e, tu da vidimo šta je. Napon prekidaču, pročitate, VIN plus 1 kroz M. Dakle, evo ga, VS. To će biti VIN, što množi 1 plus 1 kroz M. I da M teži nuli, zbog ovoga 1 kroz M ima problem. Dakle, ne možete da suviše smanjite M, jer time povećavate napon na prekidaču. Odnosno, vi zapravo praznite maltene, kad je M jednako nula, vi Dirakovim impulsom napona praznite magnetizacijom induktivnost. Taj Dirakovim impulsom napona smanjuje prekidač. Dakle, VS je u ovom segmentu odložen. ID3. Gde je ID3? ID3 struje diode 3. E, tu moramo sada da napišem jednačine. Samo ne znam gde ću da napišem te jednačine. Kaže ovako, imam da je IP jednako minus ILM. Dakle, čekaj, gde ćemo? Evo, ovdje ćemo. Ovdje će to da stane. Dakle, struja primara je jednaka minus ILM. Druga stvar,
Dioda D1 ne vodi, pa ovde nemam nikakve ampere navojke i to izbacujem iz razmatranja. Dakle, imam struju koja je 1 puta IP, znači to je minus 1 puta ILM, sa referentnim smerom ulazi struju u tačku. Aha, dobro. Imam struju ID3 koja ulazi u tačku, znači bit će plus M ID3, M ID3, D je jednako 0. Plus M puta ID3, jeste amper na ovici, tamo je 1. Odakle dobijem da je ID3 jednako 1 kroz M, još jedan lep broj, 1 kroz M puta ILM. Opet, nemojte suviše da smanjujete M, jer onda ID3 će vam biti suviše veliko. Dakle, šta se događa sa ID3? Ono prvo skoči ovde, na IM kroz N, IM kroz N, i onda pada ovde na 0. Pazite šta je, ako M smanjujete, vi ćete da suzite trajanje ovog intervala za demagnetizaciju. Baš zbog toga morate da povećate struju sa kojom počinjete demagnetizaciju. Dakle, M puta ID3 je jednako ILM i odatle dobijete koliko je ID3. Dakle, to smo završili. VD3, dioda vodi, napojno provodno dioda 0. Ovde ima rezona koju baš treba da prođete. Dakle, druga šlajfa ne je završena. ID1, dioda ne vodi, struja na 0. ID2, skoči ovde na I1, ja ću ovde da nacrtam I0, zato što sam već rekao kako će da izgleda struja kalema. I ta struja kalema će da prolazi uz nekoliko amandmana i komplikacija koji će biti na sledećem času razmatrane, uglavnom kroz diodu D2. Zato ću ja sada da nacrtam celu struju, zato što mi treba da bih uhvatio koliki je nagib da bi slika bila kako tako pristojna. I ovde je slika nacrtana, ali još uvek nije objašnjena. Dakle, ovaj deo nije objašnjen. U ovom delu je sve jasno, ali ovaj deo treba da se objasni i ovaj deo ovde i jela treba da se objasni. To je to. Koliki je VD1? Možete odmah da ga pročitate odavde. To vam je N kroz M V in. N kroz M V in. Ok? Može, to je to. Šta je sa VD2? Dioda D2 vodi. Napuno njoj je 0. I C, sve vreme će mi C biti i L minus i out. I onda ću kada mogu bih i sada da nacrtam, da iščupam odavde jednosmernu komponentu, ali pošto ovaj deo nisam objasnio, neću to da radim u ostalom trivialno, već smo radili nekoliko puta. Ok, to smo završili. I gde smo sada? Na 43. minutu još malo. Dakle, završila se demagnetizacija jezgre. Kada se završila demagnetizacija jezgre, prestala je da vodi dioda D3. Dakle, dioda D3 prestaje da vodi. I ona ostaje inverzno polarisa. Ok? Dioda D3 prestaje da vodi, ako ona prestaje da vodi, više mi D3 nije prekidački element koji će da dovede definišući napad. Ovako, ovako. To je to, to je to. Ovo ovde, visi u vazduhu. Super. E, tu smo. I da vidimo šta se događa sa ostalim poluprovodnicima u kopu. Dakle, ja sam dosta dobro rasporedio zauzeće table, dakle, knapirao sam ovde za treći segment. Dakle, u trećem segmentu S je off, dioda D3 je postala off. Šta mora da bude dalje? Dakle, struja kalema mora da teče. Ona bez problema teče kroz diodu D2. Ok, ne problem. Da li može da teče kroz diodu D1? Teorijski može. Ali ako bi to radila, ona bi pravila nekakve ampere navojke na ovu stranu, dakle struja bi izlazila iz tačke, mora negde da ulazi u tačku. Da ulazi u tačku, nema nikakve šanse, ovde je prekidač isključen, ovo se ponaša malte neka otvorena veza. Ovde šta se da bi ulazila, pardon, ovde izlazi iz tačke, da bi ulazila u tačku, morala bi dioda D3 da vodi, tako, sam da vidim, izlazi u tačku, jeste, ali šta bi se desilo tada? Tada bi ona okrenula polaritet na ovom namotaju i zakočila bi diodu D1. Dakle, ne postoji ni ta šansa. Dakle, ovo je malo složeniji rezon. Dakle, ako ID1 teče,
onda pravi amper navike koji izlazi iz tačke. Negde mora struja da ulazi u tačku. Ovde nema šanse da napravim struju koja ulazi u tačku, jer imam isključen prekidač i imam LM koji je otprilike otvorena veza. Jedina šansa da ulazi u tačku je kroz diodu D3. Ali ako je to kroz diodu D3, plus mi dođe na netačku, plus kad dođe na netačku, inverzno polariše diodu D1, solid ground, nema ništa. Prema tome, šta će da bude? Čekajte, ovo dioda D koja je off, nisam napisao koja je, lapsus, to je dioda D3. Sekunda, dakle, ovde je D3 off. Da vidimo šta se događa dalje. Dioda D1, za nju ću da kažem da neće da vodi, ali pre toga ću da kažem da D2 mora da vodi i to će da bude ovo. Dioda D1, ja ću za sada da napišem da je D1 OFF, ali ostavit ću jedan mali znak pitanja na koji ću morati da se vratim malo kasnije, jer tu ide jedan poučen primjer iz istorije koji se zove Pricina dioda po studentu Dušanu Prici koji je to rešavao za svoj diplomski, a problem ga je mučio od predmeta energetska elektronika na dalje. Dakle, evo ga D3 off, D2 on, dobro, D1 neka bude off. Ok. Šta se događa sa naponom? Prvo, da vidimo šta je sa naponom na magnetizacionu induktivnosti, VLM. Ovo otvoreno, ovo otvoreno, ovo otvoreno. Imate transformator koji visi u vazduhu. Prema tome imate da je VLM jednako nula, ali to je zato što je ILM jednako nula, pa je VLM jednako LM DILM po DT, što je jednako nula. Dakle, ovo vam je slučaj algebarske degeneracije. Ono što ja stalno pričam, da patološki primjeri iz teorije električnih kola su vrlo primjeri svakodnevni koji su u energetskoj elektronici. Dakle, algebarska degeneracija je svakodnevna stvar. Svaki discontinuous conduction mod ima u sebi jedan period kad imate algebarske degenerisano kolo. Evo ga ovde, algebarska degeneracija. Drugo, šta se događa sa naponom VL? VL, pošto vodi dioda D2, dakle, VL je jednako minus VAut. Ok? VL je jednako minus VAut. I, ajde sad da vidimo šta sam uradio sa tim. VLM, nađu smo da je nula. Tako. I to kao posledica struje koja je jednaka. Postavlja se pitanje da li ovde ima ringinga. Dakle, da li ovde postoji ringing. Vidjet ćete kasnije da ne postoji i vidjet ćete vrlo zanimljiv odgovor zašto ne postoji. Struja magnetizacione induktivnosti je zbog algebarske degeneracije na nuli. Napon na L je minus Vout i njega možemo sada konačno da završimo. Dakle, on je sada obrazložen zašto je takav. I evo ga, taj dijagram je završen. Gotovo, gotovo. VLM relativno gotovo. D3 je izvesno završen. D2 će da vodi do kraja periode, evo ga. I on će biti vrlo izvesno završen. D1, iz razloga koji vam još uvek nisu jasni, neće biti završen. To je to. I šta je još ostalo? Objasnio sam vam zašto ovako izgleda struja IL. Prema tome, IL je gotov dijagram, zato što je pokazano da je VL minus VOUT i samim tim vam je dioda D2 njena struja objašnjena. Ok, to je to. I sada ću da napravim pauzu do sledećeg časa, pošto sam već probio termin. Ajmo. Da prvo upalim monitor koji se ugasio sam od sebe. Naravno.